počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić položio je danas venac na spomen obeležje na Petrovačkoj cesti, gde je 7. avgusta 1995. godine granatirana kolona srpskih izbeglica. Venac je položio i predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, a polaganju venaca u znak sećanja na stradale prisustvovali su i episkop Bihaćko-Petrovački Sergije sa sveštenstvom. Vučić je prvi predsednik koji je položio venac na ovo obeležje. U administrativnom centru vlade Republike Srpske održana je zajednička sednica dve vlade. Potpisan je memorandum o izgradnji memorijalnih centara u Donjoj Gradini i Beogradu. Izgradnja memorijalnih centara u Donjoj Gradini i Beogradu posvećena je jasenovačkim žrtvama i biće prioritet dve vlade u narednom periodu. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak pozdravio je danas odluku o smanjenju za 25% broja pripadnika takozvane kosovske policije u i oko opštinskih objekata na severu Kosova i Metohije, koja je doneta na sastanku predstavnika takozvane kosovske policije Euleksa i KFOR-a. Iz takozvane kosovske policije ranije danas je saopšteno da je na sastanku procenjeno da je bezbednosna situacija u i oko objekata severnih opština dobra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi i Sremskoj Mitrovici uhapsili su SD 1987. godište zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo u pokušaju. On se sumnjiči da je jutros na ulici nakon svađe mačetom povredio 64-godišnjeg oca. Povređeni muškarac je zbrinut u opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici. SD je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 7. augusta u periodu od 9 do 11 časova bez električne energije ostaće potrošači u Staroj Pazovi, i to u ulici Partizanskoj od početka do brojeva 10 i 19 i stambena zgrada u Svetosavskoj ulici broj 61. Maksimalna maloprodajna cena dizela od danas pa u narednih 7 dana iznosit će 195 dinara za litar, što je za 5 dinara više, dok je benzin poskupeo za 4 dinara i košta 186 dinara po litru, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Nove cene goriva se objavljuju svakog petka do 15 časova. Sinoć je Stara Pazova ponovo bila mesto odlične zabave kada je svoj prvi celovečernji koncert u ovom mestu održala popularna pevačica Marija Šerifović, prva u Evropi, kako ju je najavio glumac Milenko Pavlov. Ovom muzičkom spektaklu prethodio je nastup Zorana Petrovića Zoleta i grupe Herc, a njime su završeni dani opštine Stara Pazova koji su trajali 3 dana. Trg doktora Zorana Đinđića bio je prepun njenih obožavalaca svih generacija sa kojima je ova mlada pevačica uspostavila odličnu interakciju. Kako je rekla, posebno je raduje to što su među prisutnima odmah do pozornice bili i mlađi od 18 godina. Svi su pevali sa njom i uživali u hitovima i dobrom zvuku, tako da će se prvi nastup Marije Šerifović u Staroj Pazovi sigurno još dugo pamtiti. 16. međunarodna veslačka regata Dunavske avanture 2023. održava se od danas do nedelje u Starim Banovcima. Manifestacija se nalazi u kalendaru Rafting Saveza Srbije, a uvrštena je i u kalendar Turističke organizacije Srbije. Nosilac projekta je Klub ekstremnih sportova Pustolov iz Starih Banovaca.
Opština Stara Pazova će i u narednoj sezoni biti jedna od retkih u Vojvodini, iz koje dolaze čak tri trećoligaša. Omladinac, Jedinstvo i Podunavac će i u narednoj sezoni igrati Srpsku ligu Grupa Vojvodina. U protekloj sezoni najbolje se plasirao Omladinac iz Novih Banovaca. Stigli su do petog mesta i da nije bilo kikseva u jesenjem delu sezone, plasman bi bio i bolji. Večeras se na severu i zapadu očekuje lokalna pojava jakih pljuskova s grmljavinom i gradom, a sutra u celoj zemlji veoma nestabilno s kišom, jakim pljuskovima, grmljavinom, ponegde i gradom, naročito popodne i uveče. Temperatura će biti u padu i u većini mesta kretaće se od 25 do 32 stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan vikend.